Niš ima oko 100 obučenih dobrovoljnih vatrogasaca koji su spremni da pomognu i da se angažuju u svim vanrednim situacijama i u gašenju požara. Kad zatreba, pomažu profesionalnim vatrogascima. Ja sam lično imala dve intervencije. Jedan je šumski požar. Jeste, mislim, dosta se vremena uloži u to, ali kako da kažem, to je veća intervencija što sam imala. 6,5 sata je trajala, ali iskreno, ja to radim s ljubavlju i što se tiče kolega profesionalaca, jako je lepo provedeno vreme s njima, dosta iskustava i stvarno znači će dosta u daljem radu i hvalim puno. To sam čula od mojih kolega, dopalo mi se i onda sam požela i ja da budem humana i da se pridružim i pomognem gradu koliko mogu. Šta kažu prijatelji u okruženju? Pa oni su zadovoljni i možda i njih ubedim da nam se pridruže. A za to nemaju nikakvu novčanu nadoknadu. Zato ih grad Niš nagrađuje sredstvima za podsticanje njihovog rada. Ova sredstva koja trenutno dobijamo i nadam se koja ćemo u narednom periodu dobijati su od krucijalne važnosti za naš dalji rad. Dakle, kao što svi znamo, do sada smo i bili i nismo opremljeni, ali nakon ovog trenutka imamo eto ta dva vozila koja su nam zaista neophodna za obavljanje aktivnosti nezavisno, jer smo do sada zavisili uvek od profesionalne vatrogasne jedinice. Naravno, sada ćemo biti nezavisni i mnogo lakše i brže možemo da odgovorimo njihovom pozivu. Da mi se ne naljute ova ostala dobrovoljačka društva, posebno bih da zahvalim dobrovoljačkom društvu Konstantin, koga čine zaposleni na aerodromu i koji su ovih dana imali dosta posla sa profesionalnim vatrogascima na gašenju požara u krugu elektronske industrije i naravno svima vama na svemu onome što ste učestvovali i gde ste učestvovali. I jako je lepo i mnogo sam ponosna kada odem i van granica Srbije, kada sam bila poslednji put u radnoj poseti Crnoj Gori, što su vas pohvalile kolege iz Bokokotorskog zaliva, što ste i njima čak pomagali, a znam i da je jedna grupa dobrovoljaca bila i na severu Grčke. Prema tome, želim vam da što manje posla imate, da nastavite da budete humani i solidarni. Grad će nastaviti da vam svake godine finansijski pomaže da se opremate. Niš u ovom trenutku ima 4 dobrovoljna vatrogasna društva. Konstantin Najs, Stevan Sinđelić i Jedinstvo iz Gornjeg Matejevca. Praktična primjena vašeg postojanja već je se videla ove godine. U periodu kada smo imali povećeni broj požara na otvorenom prostoru, vaša pomoć je nama bila značajna. Ono što treba nastaviti i nadam se da će grad i naredne godine nastaviti sa ovakvim angažmanom, da i dalje radimo na poboljšanju uslova vašeg rada, boljem opremanju, vašoj obuci i naravno povećanju broja članova dobrovoljnih vatrogasnih društava. Vaša velika uloga je da ste vi sada i jedinica civilne zaštite opšte namene za teritoriju grada Niša. Prvo dobrovoljno vatrogasno društvo u Nišu osnovano je još 1933. godine, ali su se vremenom ta društva ugasila.